Marija, evo i ti si dobila sredstva preko lokalnog plana za zapošljavanje. Sredstva su u visini od 160.000, je li tako? Da. Koji je posao za koji si konkurisala? Ja sam konkurisala za subvenciju za nakit koji radim. Radim već 6 godina i onda sam rešila prosto da se registrujem da bih mogla da bolje radim. To jest da bih imala veći posao, da kažem. Ali tamo, mislim, tih 160.000 će biti dovoljno da plati dovoljno sa sebi za godinu dana. Dakle, mislite da je dovoljno tih 160.000? Pa mislim da je knap. Odlično. Mislim da je skroz taman.